Gospodine Mitriću, srećan Božić, srećna Nova godina. Ja sam izašao... Hvala takođe vama i vašim slušalcima. Ja sam izašao da svetu pokažem šta ima Pirot. I onda smo krenuli, ja sam uživao prvo na trgu, predivno je, 1000 deca. Ovde na Keju ovo nema niko. I onda smo vi ja neobavezno počeli priču i vi ste mi rekli nešto što je u meni podiglo onaj pirotski ego, ono što vi ja osjećamo kao rođeni Piroćanci. Pa da vam kažem, ja po prirodi stvari imam mogućnosti da putujem i po Srbiji i po svetu, ali ovde se govorimo o Srbiji. Grad kao što je Pirot po meni u Srbiji ne postoji. Ovako prosperitetan grad ja u Srbiji video nisam. Bazen, most, ulice, opšti ambijent, zapošljenost ljudi, blizina granice gde imamo stalne, znači, mogućnosti i da nam dolaze ljudi, turisti, i da subotom kad dođete u Pirot, nisu samo Bugari u pitanju, gradi se koridor, stranci, Michelin, nemate gde da spavate u Pirotu. Kada bi Srbija imala 50 Pirota, ja sam siguran da se pitanje ulazku u Evropsku uniju ne bi postavljalo. Dva predivna trga, predivan park, ovaj kej. Pa pogledajte da li neka sijalica ne gori, recimo, u gradu. Da li imate rupu na ulici. Pogledajte kako je narod obučen, pogledajte naša deca, kakve mogućnosti imaju, znači, za sport, za mogućnost zimskog sporta, za plivanje. Da je meni neko rekao da će Pirot imati vaterpolo klub pre 10 godina, ja bih mu rekao... Na 15 minuta skijanje. O tome, da, to je već tradicija postala. Tako da je stvarno uživanje živeti ovde i volio bi da cela Srbija bude kao Pirot. Ovo je vaša božićna poruka, novogodišnja poruka, dakle, jedno osjećanje na ovaj... Ja sam ponosan na Pirot i svuda gde sam, gde odem, ja to pričam. I svuda, ljudi koji su bili, s kojima se sretnem, apsolutno to potvrđuju.